pa zadovoljni smo. Da nismo zadovoljni, ne bi ni došli. Ima tu dobru radnu snagu, što je najbitnije. I to je to. Mi radimo za Gubija, za Polonija, uglavnom za Italijana. Mi dnevno ovde u fabrici proizvodimo 250 sakoa. Prvi maj isto oko 250 proizvodi. Onda imamo jednu fabriku malo u Niš, oko 180 proizvodi. I jednu fabriku u Veliku Planu, isto oko 180. To je prilike to dnevno bio kapacitet imao.